Kao što je bukvar za djecu u prvom razredu osnovne škole, tako je akt u procjeni rizika, bukvar za poslodavce, lepo ste to rekli. Akt u procjeni rizika je dokument i akt koji govori sve. Bukvalno celokupno... On skenira kompletno. Tako je, celokupni skener na, kod određenog poslodavca je taj akt. Prosto, kada bi se svi poslodavci pridržavali i pročitali, slobodno mogu da kažem, akt i šta piše u tom aktu, pa siguran sam da bi nekih 30% manje bile povreda. Odgovorno tvrdim da veliki broj poslodavaca i nije otvorio akt o procjeni rizika i da pročita šta u njemu piše. Odgovorno tvrdim i nakon, kako vi kažete, dugogodišnjeg iskustva i rada na terenu, mi se susrećemo sa ljudima da imaju urađeni akt o procjeni rizika, da oni ne znaju kako se to zove. Čak ne znaju ni naslov da nam kažu kada mi kažemo jel imate akt o procjeni rizika radnih mesta, oni ne znaju šta je to, pa kada mi gledamo dokumentaciju... Ne znaju, a imaju. Tako je. Kada gledamo dokumentaciju, mi kažemo, pa to je to. A onda, a pa da, imamo to, ali nismo znali da je to. A kamoli da su ga otvorili, da su pročitali, prosto one stranice su slepljene, tako da mi vidimo da ljudi imaju samo da bi pokrili formu. Nama nije bitna forma. Da, ali neznanje ne opravdava. Naravno. Jer su u pitanju životi ljudi. Naravno, naravno. Mi na našu veliku sreću u ovoj godini nismo imali smrtnih povreda, na našu žalost u prethodnoj smo imali, ali kada bi se malo više poslodavci angažovali, kada bi malo više poslodavci pomogli nama, mislim da bi i manje povreda bilo. Mi smo pokušavali i inspektorat za rad i ministarstvo za rad pokušava i medijski da proprati to i stalnim angažovanjem što lokalnih, što javnog servisa da utičemo na poslodavce, ali nekako možda smo tu negde zastali. Napredak je bio u posljednjih 5, 6, 7, 8 godina, napredak je bio veliki, a onda smo sada izgleda negde zastali, pa ćemo verovatno sa ovom strategijom koju i ministarstvo planira u 2017. godini verovatno i pustiti korak. Naravno, da ne bude sve crno, odlično što se tiče bezbednosti zdravlja na radu, su ljudi shvatili, odlično su to i poslodavci shvatili, ali mi želimo da to bude još bolje.